Marka Džeka. Sutra mu leti glava. Double chat. Ajmo aplauz za Pečurku. Aplauz za Pečurku. Bravo. Bravo. Ajmo Marko Džek, ti idi Pečurku, uzmi stvari svoje, idi. Da, pa. Ovo svetlo jebe kevo. Pušite ga svi, sem Mede i Pinke. Stani tu, malo sve što nisu napravili. Reci mi ovo, Marko Džeče. Marko Džeče. Da li si spreman sutra za meč? Da li misliš da to što imaš 10 kila više ti predstavlja problem protiv Pečurke ili ne? Pa si vidio kako sam jurio dedu, usuro bi ga. Drugo, lepo se jelo, lepo se pilo. Ja sam jutros imao, znači, bukvalno 102,5, bez garderobe, bez ičega. Jeo sam, pio sam, uživo sam, usreću Pečurku i uzet ću ti pare. Bravo, ali onda moraš da otplatiš onaj ekran što se slomio. Nisam ja slomio, to je tvoj zalizak Čoda Majmun. On je sledeći, njega ću da bijem posle. Njega izazivaš posle. Čodo, doći ćeš da mi fafaš. Zalisku, dede, ej, mlađi si od mene, ali ćeš na dedu, jebem te usta, glupa. Digitalac, ultra! I prekid ideš u napred, šta ti je sa Ismirom? Dobro, šta bi si prašao? Reci mi ovo, sad si komentarisao Pečurkine bradavice, ko misliš da ima jače? Pa ja sam malo jače, ali on je tu negdje. Ne, pitam za bradavice. Pa kažem za bradavice. A za bradavice? Pa ovako nemaš šta da tražiš, pa nemaš ti samo. Ali imaš... Ko sam na Pečurku? Brate, vidiš šta Pečurka radi? Pečurka bleji sa ribom umesto se sprema za meč. Pa šta mi boli kurac, idem da mu otkinem glavu i da ti uzmem pare. Da mi uzeš pare? Da. Respekt, brate, svaka čast. Marko Džeče. Baka mi se izvinio da znate. A mi smo braće, nego moram malo da ga uzmem. Ajde bre, idi spine bre, šta ti je? Uzmi stvari, idi, ajde. Vidi double Pečurka šta radi. Vidi Pečurka šta radi. Ti se snimio ovo? Ja? Pa sad znamo ko je devojka u tvojom uglu, brate. A moram da je noćas da bude sigurno. Ljudi, double u četu za Pečurku, ovo niko, ajmo aplauz još jedan veliki za Pečurku, brate. Čekaj. Jebi ga, nažalost, A čekaj šta kaže? Ne, respekt za Pečurku, veliki double. Iskreno, Mare, šta ti hoćeš nekoga poljubiš? Šta ne? Pa idi bre više, čovječ. Ja sam čovjek i... Ajde bre. Ljudi, koja kamera snima? Ova. Ljudi, ja mislim da ovo apsolutno niko nije mogao da očekuje. Pečurka koji je došao spreman da se bije i da jebe, tako da respekt double u četu, jedan veliki za Pečurku. Brat je ispoštovao na najjače. Nažalost, botovi ne mogu da nas sabotiraju, mogu da nam botuju live, ali dalje gleda previše ljudi, tako da jedan double za sve vas. Hvala vam što ste u tolikom broju ovde. Preko 40.000 ljudi je trenutno u live-u na novom kanalu, tako da stvarno hvala vam, svaka čast. Sutra kick.com /Baka Prase, najjači boks meč u istoriji svih boks mečeva. Tako da, može neko vode mi donese skapać ovde, brate. Vode! A kad smo kod vode, sledeći naš borac